Mi smo naše planove već predali lokalnoj samoupravi, verovatno će na sledećoj sednici skupštine biti usvajani planovi godišnji za 2021. godinu javnih preduzeća. I ono što mi svake godine krenemo, ja uvijek volim da najpre pravimo te manje korake. Znači, ako neko nema vodu ili kanalizaciju, za njega je to najveći problem na svetu, njega ne interesuju velike kapitalne investicije, nego kako da on reši svoj problem. I od toga upravo i polazimo. I za sledeću godinu smo predvidjeli opet neka sredstva za zamenu vodovodne mreže u gradu, to je ono što radimo, znači najmanje 3 km zamene sledeće godine. Još uvijek nismo uskladili potpuno sve ulice s direkcijom za izgradnju grada koje će to ulice biti, ali za sada ono što znamo od Đure Jakšića, Revolucionarnog sindikata i Njegoševa, to su ulice koje će se sigurno raditi i koje će imati prioritet tokom ili početku 2021. godine. Verovatno će tu biti još novih ulica, ali kažem, to će biti dogovor s direkcijom za izgradnju grada. Naravno da i naša sela imaju potpuno jednak tretman. Ono što smo možda malo propuštili u ovoj godini, nadam se da ćemo nadoknaditi sledeće kada su sela u pitanju. Radit ćemo u selima Petrovac, Pinjilan pre svega, tamo imamo dosta kvarova i nastavit ćemo paralelno sa kanalizacijom u selu izvodnjavanje vodovodnu mrežu. To su, opet kažem, stvari koje se planiraju za sledeću godinu i završetak kanalizacije u selu Izvor. Ukupni plan investicije za sledeću godinu je nekde oko 40 miliona. Za nekih 5 miliona dinara manje nego što smo planirali za ovu godinu. Ušli smo u ovaj plan s malo većom opreznošću. Ne znamo šta će se dešavati na proleće. Ja bih voleo da možemo da radimo rebalans plana, ali rebalans plana gde će investicije biti mnogo veće i nadam se da će tako biti. Ali u ovom trenutku, kažem, ušli smo oprezno i nadam se da ćemo taj plan od nekih 40 miliona dinara za sledeću godinu ostvariti. Sad na vaše pitanje, kapitalne investicije, naravno to je nešto što sledi. Najveća investicija, ne samo u Pirotu, nego čini mi se u ovom delu Srbije koju mi očekujemo, to je prečišćivač otpadnih voda. Znači, očekujemo tokom ove godine izradu projektne dokumentacije i raspisivanje tendera i nadam se početkom 2022. godine početak izgradnje. Vrednost na početku je plan bio 12,5 miliona evra, kako sada stoje stvari, verovatno će ta vrednost biti i veća, imaćemo na raspolaganju i bar milion evra za sanaciju kanalizacione mreže u gradu, znači dosta posla nas čeka, ali u 2021. godini to neće biti vidljivo naravno našim potrošačima, dosta papirologije, dosta priprema, ali svejedno to je deo posla koji nas čeka.